Baletski studio Baletino postoji već 20 godina i kroz njega je prošlo preko 1000 devojaka. Časovi su namenjeni devojčicama od 3,5 do 17 godina, a najstarija grupa bavi se džez baletom. Novina u Baletinu su časovi za sasvim male devojčice. Najmlađa grupa devojčica su između 3 i 4 godine. Prvi put ove godine od septembra meseca sam oformila tu grupu jer je bila veliko interesovanje. I prvo sam mislila da će to biti onako problematično, oni su više mali. Međutim, to je bio izazov i pokazalo se da su deca jako dobra, da jako lepo slušaju, da su skoncentrisani. Prvi deo časa radimo vežbice, dok su oni još odmorni, vežbice na klasičnu klavirsku muziku, a drugi deo časa radimo koreografiju na dečje pesme. Nastup pred publikom na pravoj sceni je suštinski deo baleta. Zbog toga završetak svake školske godine obeležavaju godišnjim koncertom, ali i tokom godine imaju javne časove. U decembru mesecu imamo humanitarni koncert u Sava centru, organizuje Skupština grada i Centar za socijalni rad za decu nezbrinutu i za decu bez roditelja. Mi učestvujemo u toj akciji, ima još učesnika. To je 13. decembra, u 13 časova počinje. Što se tiče Baletina, imamo još javni čas 20. i 21. decembra u Domu vazduhoplovstva. Tu sva deca učestvuju i na tom javnom času deca u stvari pokazuju šta rade u toku godine i koliko učestvuju na samom času. Znači, roditelji mogu da vide šta rade deca na času baleta. Osnivač studija je Branka Popović, koja je svoje baletsko znanje i iskustvo stekla u baletskoj školi, kasnije i u pozorištu. Iz mog studija svake godine ode po 5-6 dece u baletsku školu. Oni odlaze sa 10 godina, znači do 10. godine provode vreme kod mene. Neko bude 2 godine, neko 3, neko 4, neko samo 1 godinu, ali uglavnom talentovanu decu šaljamo u baletsku školu. Balet je jedinstven spoj umetnosti i fizičke aktivnosti, koji u ranom uzrastu razotkriva raznolike potencijale deteta, od muzikalnosti preko ritma do izražavanja kroz pokret. A sve su to elementi koji učestvuju u raskošnom razvoju deteta.